Dobar dan, gospodin Predraže. Dobar dan, Nenade. Srećan vam 7. juli, dan borca. A srećan i tebi praznik 7. jula, dan borca, evo šta drugo ti kažem. Nije samo dan borca, 7. jula bio je Ivanjdan. Pa dobro, Ivanjdan je manje važan od toga da smo mi podigli ustanak. Ja evo samo nešto povodom tog dana borca da kažem, pa bi volio i ti da me demantuješ. Ja se dobro sećam jedne stvari pre jedno, sad možda 40 godina, u ondašnjoj Jugoslaviji prvi put je izašao, ja sam zaboravio da su bili ovi kragujevački pogledi, izašao je tekst pod naslovom Prva puška pištolj. I to je bio prvi tekst da sam ja pročitao, ne znam za druge, koji je bio ovako dug, onako sećam se na dve strane, koji je govorio o tom, kako bi rekao, Žikici Jovanović u Špancu i tom događaju koji se desio, i sada tu ne idemo, valjda svi mi znamo detalje, znači da je Žikica tog dana na Vašaru, koji se inače redovno, je li tako, na Ivanjdan održava u Beloj crkvi, ubio dva lokalna pandura iz svog pištolja. I sada imaš tu praktično jedan broj ljudi, sad ne mogu da procenim koliko je kojih, u stvari ima jedan broj ljudi, ako ćemo tačno, koji je potpuno i nezainteresovan za takve događaje, takvih ima, važan mu je reality ili ne znam šta se drugo dešava, pa ga to uopšte ne zanima, a od onih ljudi koje opet zanimaju te događaje, znači imaš jedan broj ljudi koji smatraju da je to bilo hladnokrvno ubistvo dvojice ljudi od strane jednog propalog studenta, to je jedna verzija, a druga verzija je opet koji je, evo, juče sam čuo čoveka koji to propagira, da je i Žikica Jovanović Španac u stvari bio heroj, zato što je ubio dvojicu saradnika okupatora i time pokazao da te saradnike okupatora treba ubijati. Sad možda prihvatiš, mislim, i jedno i drugo ili ni jedno, ali ja bih rekao jedno svoje, čini mi se ovako originalno razmišljenje, pa mi ti sad reci šta misliš o tome. Vidiš, dok sam živeo u Australiji, sad nisam za to stručnjak, ali ljudi koji se malo više razumeju u prava, znaju da u tom anglosaksonskom pravu postoji to da ti možeš da se pozoveš, ne znam kako se to stručno kaže, postoji stručni izraz, da možeš da se uvek pozoveš na sudsku odluku koja je negde donesena, na primjer, u tvojoj zemlji, ako je, na primjer, istovetna tvojoj. I ako nađeš takvu odluku, onda to dobijaš odmah. Na primjer, ja se sećam da je tamo bio primjer da je negde, ajde na primjer u Sidneju, pas neki ušao u dvorište nekog tipa i ovaj uzeo močugu i ubio ga. I onda je vlasnik pasa tužio ovog što mu je uzeo pas da uzme neku odštetu, međutim ovaj je našao da je na primjer 1973. u Tasmani sudija u istom slučaju, pazi da kad je pas nekom sad na Tasmani ušao u dvorište i ovaj ga krknuo i sudija ga oslobodio, jer je ovaj naveo da je bio uplašen za svoj život, a psa i tako dalje, i ti sad ako nađeš tu odluku, pazi, ti si sudski spor dobio. Postoji izraz u sudstvu za to. E, sada, uzmimo... E, dobro, ne znam tačno kako se zove, ali uzmimo sad ovakav slučaj. Uzmimo da na primjer, mi sada imamo što se dešavalo u istoriji, da odlučimo da napravimo suđenje Žikici Jovanoviću Špancu posle 50 godina. I da uzmeš da imaš sada tužioca i imaš odbranu. I sada uzmimo da na kraju tog sudskog spora, na primjer, desi se da dobije Žikica Jovanović Španac pokojni i da bude sudska odluka da on nije kriv zato što su ova dvojica služili nemačkom okupatoru i ovaj ih je na taj način kaznio, jer tako izdajnici koji služe okupatorima treba da prođe. I uzmimo da je to tako. E sad uzmimo da sada kod nas važi sad to da mogu da se pozovu na to neki koji ubiju ove koje rade za okupatore. Znači,
nešto ja bi, ti bi onda mogli da uzmemo puške i da pobijemo ono 50-ak ljudi ovde u Srbiji, ko ništa, i ako odemo na sud da kažemo, slušaj, kao što je Žikica Jovanović ubio ove koji su služili okupatorima, mi smo isto krknuli ovog koji je služio ovdašnjem američkom ili engleskom okupatoru. Čak ja smatram da ovi sad koji služe okupatorima, jer smo mi kolonijalna zemlja koja je okupirana i imaš određeni broj ljudi koji otvoreno, pazi otvoreno, ajde ima oni koji polu služa, ti imaš ovi koji otvoreno služe okupatorima. I ti ljudi po meni, ako ih porediš, mnogo, mnogo više služe okupatoru nego što su služili ova dva pandura koji su u stvari obavljali neki administrativni posao, ako ćemo tačno, koji sad, ajde, došao je neki drugi pa sad za njega rade, mogu da se nekako izračunaju za sluge okupatora, ali ti imaš, na primjer, ovdje da je nama, je tako, da su partizani ubili kod nas glumce koji su radili u pozorištima za vreme okupacije. Znači oni su i bili, pa sad je stani malo, i moj otac je za vreme drugog svjetskog rata pokojni radio u Beogradu u jednoj onoj, kako bi rekao, piljarnici, prodavao nešto. Da li je on sluga okupatora? Pa. I on je radio, razumeš, u vreme kad je Hitler tu bio na vlasti. Znači ja bi iz tog Žikicinog, čuvenog prve puške njegove, znaš, zaključio da nekako mi je to poređenje koliko je to izdajstvo, da kažem, danas potpuno prihvaćeno, a kako je u to vreme neko koji čak može samo na dugačkom štapu da se ne znam, obeleži kao saradnik, prihvaćeno da je on, kako bi rekao, sa pravom ubijen. Znači, mislim, kad pomisliš, čak i sada, mi smo to već jednom, čini mi se, pričali, ako ti sada razmišljaš, a to je vrlo aktuelno baš u ovim vremena i čak i kad je ovaj rat u Ukrajini, sve to izlazi nekako na površinu, ko je izvanik, a ko nije, ko radi za službe i ne radi, onda pomislimo da poredimo Nedića koji je tad vodio Srbiju, na primjer, sa sadašnjim čovjekom koji vodi Srbiju, pa da uzmeš samo ta dva lika i sada vidiš koliko, ko od njih dvojice više radi za strance. Da li sadašnji predsjednik ili ondašnji Nedić koji je, ajde da ga nazovemo, da je bio predsjednik i tako neku funkciju ima. I sad po meni, ako ćeš tačno, mi smo sada u većoj zavisnosti od Zapada nego što je ta vlada tamo bila, ne znam, u zavisnosti od Nemaca, to je ista stvar. I oni Nemci su nam tad uzeli rudnike, pa nosili, i ovi uzimaju rudnike, pa nose. I ovi su tamo, jedino što su nas oni ubijali, ako ćemo tačno, kada smo se bunili protiv njih, ali i obi bi nas ubijali kad bi počeli protiv njih da se bunimo, samo što mi ćutim. Sad ne znam, eto, to mi je nekako ovogodišnje razmišljanje, ko zna, prošlo se, idu vremena, znaš, sljedeće godine sve se menja, pa u nekim drugim okolnostima možda ćemo drugačije, iz drugačijeg ugla da gledamo ove događaje od prve ustaničke puške. Ali sada, evo, ja danas, ovih dana, nekako prva mi asocijacija ide na tu izdaju koja je danas toliko raširena, a konsekvence nema. Znači, ovdje možeš da budeš izdajnik i čak da kažeš da si to i da ti ništa ne fali. Ne znam, jel me podržavaš nešto u ovome što sam pričao ili misliš drugačije? Pa znaš kako, zaista tema je zanimljiva, znaš, i negdje pomalo razmišljam sad ovo što si rekao odmah kad si krenuo sa time kako je ono bio dva žandara koji su radili svoj posao i kako su oni bili slugi okupatora, a ovdje kad bi krenuli, znači moraju da porukamo u vladu sve komplet, kako se zove sa slugom, kako će se reći, da bi ovdje u prvom naletu bilo, znači, negdje oko 1.700.000 ljudi koji bi morali da se pobiju u Srbiji. Tako da, to su svi oni koji rade u državnoj službi, u državnom sektoru, zato što pretpostavljamo da rade za okupatora. Što se tiče
odnosa Nedića i Vučića, pa ja imam par nekih emisija na tu temu, i kada sa istoričarima pričamo, znači šta je sve radio Nedić i šta je odbijao i koji su uslovili i tako dalje, Nedić apsolutno nije kvisling u odnosu na Vučića, znači to je, kako da kažem, to se ne može porediti jednostavno, jer nije odbijao, nije, on nije pristajao na neke uslove u tadašnjim uslovima, znači neke stvari koje su bile, koje je mnogo teže bilo odbiti, jel tako, kad je okupator ovde sa, odnosno 100 naprema 1, tipa on nije poslao, samo Bugarska i Srbija nisu poslali ni jednog jedinog vojnika na ruski front. Vidim da se sad nešto spominje i Grčka, do skoro se Grčka nije spominjala, ali dobro, sad ne ulazim u to zašto se sad meša i Grčka. Pazi, poslati ni jednog vojnika van granice Srbije za vreme rata, kada ti ubijaju ljudi, kada ti imaš znači, još goru, ne goru prisilu, nego sada, to je zaista herojski čin. Drugo, sviđalo se nekom ili ne, taj general Nedić je zaista bio heroj iz prvog rata, tako da, šta nam je sadašnji predsjednik, on ništa nije bio dok nije postao predsjednik, ja? Nosio je burek Vjekoslavu Šešelju i njegove ekipe. Mislim, šta reći, prosto je to je zaista drugo, Srbije je u ono vreme hranila ogroman broj srpskih, ogroman broj izbjeglica iz sa teritorija Trećeg Rajha. Tu imamo i onu čuvenu priču o Slovencima i tako dalje, i tako dalje, znači svim onima koji su bežali iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i tako, to su bili, ja mislim, 800.000 ili milijun izbjeglica Srbije tada morala da hrani. Razumeš, za razliku od toga mi sad hranimo ISIS-ove izbjeglice i mi hranimo one izbjeglice i migrante koji zapravo to i nisu, nego jednostavno vojska koja se određeno trenutku će da krene da okupira Evropu. Znači, vrlo interesantno je to, ta priča o poređenju i još gomila neke drugih stvari, upravo ta predaja, ne znam, predaja teritorije, izdaja i tako dalje. I kad onda postaviš to pitanje, znaš, meni je, odmah ide sledeće. Mi sad imamo i ti ja znamo, gomilo ljudi koji su, ali tako, tvrde za sebe da su patriote, ne znam, izraziti su rusofili, nose ono Z, tu se, ne znam, navijaju za Putina protiv, ne znam, Zelenskog i tako dalje. A sa druge strane, svi listom podržavaju Vučića. I onda kada gledamo sa ovog aspekta, Nedić Vučić, ali tako, šta bi onda to značilo? Znaš, to je sad mene pitanje koje bi zahtevalo možda jednu cijelu emisiju. Znaš, šta se to znači? Da li su i oni saradnici okupatora obzirom da podržavaju Vučića koji je marioneta, znači zapada, ali tako imamo i stranog državljena koji nam je premijer još uvek i tako dalje, gomila, znači stranaca koji su u vlasti, imamo znači vojsku koju komanduju stranci, policiju i tako dalje. Šta to onda u tom slučaju znači? Znaš, to bi onda razmišljaj navelo kako se zove, ako su oni kvislinzi, a jesu očigledno, ali tako čim podržavaju Vučića koga podržava okupatorska i koji je postavljena do okupatorske vlade, da li to znači da njihovo podržavanje, kako se zove, onda ruši celu tu priču podržavanja Putina i njegove intervencije ili rata šta god već u Ukrajini, da li to onda znači da to nije denacifikacija, nego jednostavno da je i taj Putin nacista, znaš, to mi je sad vrlo zanimljivo, znaš, to bi bio zanimljiv spin u celoj toj priči, zato što kod nas je generalno jedno zamešateljstvo, mi pričamo već odavno da ovde nema obrazovanja, da je to osnovni problem cele priče, da jednostavno mi našu istoriju i dalje učimo onako kako su drugi hteli da nas nauče, tako i ta priča o jednom momku ili avanturisti koji je došao i umjesto da ubije Nemce ili ne znam da pobije Ustaše koji su bile ovde u Sremu i ne znam do Beograda, ili da se iđe dole da ubija Bugare, ne znam, Rumune i tako dalje, on je otišao i ubio dva srpska žandarma koji su prosto, ajde da ne budemo cinični, prosto država mora i okupirana država, pa i ova sada, jel? Mora da funkcioniše, ti moraš imati policijske službenike, moraš imati ljudi koji će da izdaju lična dokumenta, koji će da, znači, se brinu o tom nekom unutrašnjem redu, miru i tako dalje, tako da gledano s tog aspekta ti ljudi nisu bili izdajnici, prosto radili su taj neki posao na održavanju reda i mera kojima se okupacione snage nisu htjele baviti, isto kao i ovom sad slučaju. Znači, nećeš ti sad vidjeti kako se zove, mada smo imali, ali tako, slučajeve da turski policajci i kineski policajci patroliraju ulicama Beograda, ali generalno neće oni sada da se bave sa time, nego mi sa ovih snimke, sve s ovih kamera koje imamo
hiljadi i hiljadi kamera u Beogradu, šaljemo direktno u Kinu. Ovo, tako da, znači, gazda i te gazde koji vladaju ovde Srbijom u ovom trenutku neće se baviti tim sitnim poslovima, niti su se ikada bavile, ovo, pa i ono tursko vreme, imao si domaće, ne znam, kmetove, pandure i tako dalje, koji su radili, koji udržavajući taj interni mir i koji su, znači, se razvijevali sa ondašnjim okupatorom. I to je uvijek tako. Tako da ti ljudi koji su ubijeni, nažalost, to, ja se sjećam, ti kažeš 80. godine, ja se sjećam, boga mi, i neke emisije koje sa udovicom, čini mi se jednog od njih rađen ili sa potomcima nekih od njih. Onako, to su bili obični ljudi, to nisu bili nikakvi, kako da kažem, ono, neki kabadahije, nešto, znači prosto čovjek koji je primoran da to radi, isto kao što i danas neki nesretnik radi u nekoj firmi, ne znam, kineskoj, korejskoj, pa ga tamo teraju da nosi, ne znam, ono, pelene, da ga maltretiraju, da ovaj, onaj famozni mobbing i sve ostalo, znači, ne znam, zaista kažem, kad bi se danas ubili, ovaj, to odlično si napravio, dosjetio se toga, kada bi se danas ubili stradanci okupatora, zvanična statistika je 1.700.000, ja mislim i 30.000 ili 60.000 ljudi radi u državnim službama, znači moralo bi da se toliko, bi za toliko bi Srbija morala se skrati. Pa dobro, čak kad bi, ajde ti si tu malo pretero, ali čak da ublažiš kriterijum, znaš, pa da napraviš kriterijum da samo onaj koji je direktno vezan sa okupatorom i koji od njega dobija novac, ne uzmemo, to je onaj pravi iz prve ruke, i takih ima više hiljada ovde, pazim, sad ne mogu da procenim, ali oni koji su direktno na budžetu ovih vladara, znači da uzmemo čak onaj prvi red saradnika, njih ima mnogo. Ali izvini, sad ti ovako rekao da imaš ti neki apsurd tu, da imaš neko koji se duva ili predstavlja ili stvarno smatra za sebe da je veliki patriota, nacionalista, Srbin, a svojim delovanjem radi nešto što je u potpunosti suprotno sa tim ili podržava nešto što je s tim u suprotnosti. Sada pređem na drugu temu koju sam teo da ti kažem, a to je ovaj, da imaš sada ljudi koji se predstavljaju da su pravoslavci i vernici, a rade apsolutno suprotno, znači od toga, znači rade protiv svoje vere i protiv svega. Ali ovde, ajde, volio bi ovde da mi objasniš da nisam u pravu, jer ako sam u pravu, to je tragedija. Ajde. Znači, još sam ja iz Australije, Australija je isto zemlja kao i naša, da ljudi to zadnjih 30, 40, 50 godina tamo imaju veliki porok kocke. I tamo je u Australiji čak pre ovog interneta i pre ovih kockarnica izuzetno popularno bilo klađenje na konje. I tu imaš subotom, nedeljom na ne znam koliko hipodroma u Australiji su te konjske trke i tu se kladilo na veliko. E sad i oni su napredovali kao i mi i sad su tu elektronske mašine, kockarnice, ruleti i tako dalje. I sada tamo prateći situaciju sam shvatio što je bar identično koji kod nas jedna od stvari, to koliko je ta kocka jedno zlo, apsolutno zlo. Ja sam lično svedočio iz srpske zajednice, da ne idem dalje, prijatelje koje znam, koji su gubili kuće, pazi, kuće na kocki, i koji su, ajde što je budala u koji se kocka u propasti sebe, nego u propasti tu familiju koja se onako razbija od tog kockara, kao što se na primjer razbija i porodica nekog onog alkoholičara koji počinje da se raspada i počne da maltretira porodicu potpuno isto. Znači, kocka je jedno apsolutno zlo. S druge strane, sad, da li ja mislio što ja mislim da je zlo, a neko misli da nije, ali ako gledaš stav crkve, znači crkva zvanično u svojim dogmama smatra kocku za zlo i za greh. I ti čak ako se kockaš, pazi, po ovim dogmama crkvenim, a ideš kod sveštenika na ispovest i trebaš da ispovediš da si se kockao zato što je to greh.
greh, jedan od grehova, sa tablica onih glenenih, to je znači kocka, znaš da su na primjer one kockice nađene u ovim rimskim, kod rimskih vojnika koji su se kockali legionara, znači to je jedna bolest stara decenijama. E sad ti imaš ovakav slučaj, ti imaš slučaj, da budem sad konkretan totalno, Nikole Jokića, znači našeg košarkaša koji je skoro potpisao ugovor na 256 miliona dolara, znači najbolje plaćen košarkaš u istoriji košarke. 256 miliona, to su lepe pare, da tako kažem, ogromne, da ne mogu da se potroše. Ja se dobro sećam, moj sin, kome je ovaj Nikola Jokić uzor, jel tako, i on je prati sve što ovaj kako igra i šta izjavljuje, i onda je stvarno Nikola Jokić bio jedna, kad je bio naš pravoslavni Božić, onda na engleskom je bio intervju s njim, pa mu onaj reporter, bila je utakmica, pa onaj reporter rekao njemu na engleskom, kao danas je i vaš Božić, pa kaže srećan Božić, kaže mu Merry Christmas, a on mu na engleskom kaže, sada odgovara, kaže kod nas Srba se ne kaže Merry Christmas, nego se kaže, pa kaže na srpskom, Hristos se rodi. I onda sada iz toga gledaš, vidiš kako je taj Jokić jedan pravoslavac, pravi iz Sombora, Srbin pravoslavac koji se seća, osjeća to i koji eto i propagira na neki način, znači pravi pravoslavac. E taj isti Jokić, pazi, koji ima tolike milione, propagira tu kocku na reklamama i glupira se sa nekim fazonima, stavlja nešto na glavu, ovo ono, i govori o tome da eto sad možeš sve te reklame, znači sad ja ovo sve ti pričam, ovo jer mi je povod za tu priču, da sam juče je objavljeno pismo udruženo psihijatra, psihologa Srbije koji predlažu da se reklamiranje kocke zabrani, kao što je zabranjeno u mnogim zemljama sveta, kao što je zabranjeno reklamiranje duvana, na primjer, zato što je greh. I ti kod nas imaš ovdje da najpoznatiji glumci, najbogatiji, Miloš Biković koji nosi neki krst svoj oko vrata, jer on veliki pravoslavac. Rade Šerbeđija, valjda i on pravoslavac, govnar, u koji ima tolike pare, holivudski glumac. I ovi naši najpoznatiji glumci koji igraju u serijama, oni se svi upinju i prave reklame u kojime narodu objašnjavaju da se kockaju jer mogu u jednom momentu da ogromne pare zarade i promene svoj život. To je direktno reklamiranje greha. Direktno greha. I to je ne samo da je antidruštveno, nego je i antihrišćansko i anticrkveno. I onda meni je stvarno pitanje da li se stidi taj Miloš Biković ili se stidi taj Šerbeđija Omatoreli koji je tolike pare zaradio da sad koristi svoju popularnost i slavu kao i ovaj Jokić, da mu nije dosta 250 miliona koje je dobio od ugovora, jel mu nije to dovoljno, nego mora da klepi još neki milion i da pristane da reklamira taj greh. Razumeš? Pazi što je najgore, ajde sad da budemo realni, ja odem ponekad pa klepnem neku lovu tamo, izgubim za neko sitno kockanje, ali sam u tome jako umeren, pa ne smatram sad sebe za nekog antihrišćanina. Ali tako nešto da reklamiraš mladima, mladim ljudima, da se ti pojaviš, to je po meni ovako ozbiljan greh. I onda se pomislimo, sada idemo sad na jedan veći nivo. Sad mi se pitamo, a ko je, mi smo, što je najzanimljivije, neverovatno po statistikama najveći vernici u Evropi. Pazi, najveći vernici u Evropi je kod nas, kad je ispitivanje, preko 80% ljudi kaže da je vernik, dok na primjer u Češkoj kaže 20%. Znači mi smo najveći vernici. E sada, ako uzmeš definicija, ko je sada pravoslavac, po crkvenim pravilima, pravoslavac je onaj koji je, znači, kršten.
koji je kršten na pravoslavni način. Ti ako si kršten na pravoslavni način, ti si pravoslavac, posto možeš raditi šta hoćeš i kako god hoćeš, ali si kršten. Opet, ako nisi kršten, ti nisi pravoslavac, osjećao se ti pravo kao pravoslavac ne znam koliko. E sad se postavlja ovako pitanje od $1,000,000, da li je to da si ti pravoslavac dovoljno to što te baba ili deda ili otac ili majka kad si bio mali krstio, da li je to dovoljno ili je potrebno još nešto? Da li ti da bi se zvao pravoslavcem treba da bar najosnovnije neke pravila pravoslavna poštuješ, jer ti gledaš da kod nas, na primjer, čito sam negdje ispod 3% stanovništva, ispod 3% posti redovno sve postove. I ti imaš ovdje opet slučaj za novu godinu, kalendarsku 31. decembra, kad je zvanično post je tako do Božića, ti imaš pune trgove našeg naroda koji krka, jede, pečenje, pije, veseli se, što u postu ne bi trebalo. Pa se onda pitaš da li smo mi uopšte pravoslavna nacija ili smo neki tradicionalni pravoslavci koji se samo prave pravoslavci, a u stvari to i nisu. I opet postavljam pitanje, da li je Jokić pravoslavan i da li je Biković pravoslavan, ako je za pare, pazi, znači za pare direktno, za pare koje je dobio, promoviše greh. Eto, to ja tebe pitam. Vidi, ja prvo nisam kompetentan, drugo, među onih 10 Božih zapovesti, ja nešto ne sjećam se da se spominje kocka, znaš. Dok. Čak ne bih mogao da se kladim da je kocka greh. Naš, pa dobro, znaš šta, ja sam danas išao, na primjer, zbog toga, a izvini što kažu ovi pitaj Google-a. Ja sam otišao na Google i napisao kocka pravoslavlje. I onda imaš sveštenika koji na jednom tih sajtova zvaničnih pravoslavnih to objašnjava da kocka jeste greh i koji objašnjava da bi trebalo, ako si se kocko, da ideš kod sveštenika da se ispovediš. A sad možda ovaj pop koji je to pisao pripada nekoj toj grani koji to lično ne promoviše, ali dobro, ako gledaš, jel ti ne smatraš da je kocka štetna ili da je to nešto što treba promovisati ili... Da se razumem, sad meni je simpatično što ti ideš u kockarnicu sve na vreme pa kažeš to je greh. Jeste, tačno je. Ali to što ja radim to nije greh. Pa vidi, znaš što da ti kažem, zaista... Ne, ja ovo što radim jeste greh, ja sam grešan, šta da radim. Nisam kompetentan, opet kažem, za tu temu da baš tako to deklarativno tvrdim da je kocka greha, ali u svakom slučaju, znaš, ako tako mislim da je bilo koji porok, znaš, da je bilo koji porok, jer tu je sad granica kad si ti pijanac, a kad normalno uzimaš pa stani nešto, ti si na primjer, evo sad da kažem, i ti imaš jedan greh, verovatno spada u grehove, da pušiš, jel tako? I to sad greh, nije tačno. Dobro, ali imaš tu jednu naviku koja nije najzdravija i nije poželjna, pušiš. I sad po meni, ja imam moje prijatelje, ja mislim da bar 70% mojih prijatelja su pušači, najbolji koje znam, i nikom od njih ne može da zameri što puši, šta ćeš puši. Ali po meni, ja bi jako tebi zamerio, jako bi zamerio i rekao bi, Nenade, jesi ti normalan, da ti sada svoji deci kažeš, evo ovo pušenje to je odlična stvar, to evo kad tata puši pa i vi trebate, pa samo uvučeš polako, pa udahneš pa izvaciš iz vazduha, nema to veze. Znači ti ako pušiš i ako sam sebe uništavaš, a to voliš, to je tvoja stvar lična, ali ti ako znaš da to, a ti kao doktor dobro znaš da je to pušenje ipak štetno za pluća i sad tačno je da nije čak štetan duvan, nego su štetni ovi kemikalije koje ove ubacuju da ti bude aromatičnija cigara, ali bez obzira to je štetno. I ti sad ako bi to promovisao svojoj deci, ti si budala jedna i radiš jednu lošu stvar i treba te osuditi. A ti ako pušiš za sebe i ćutiš i kenjaš, to je tvoja stvar, apsolutno. Ako ti ove kod kocke, ako ja odem nekad i izgubim na Arsenala neku lovu ili sitno i tako dalje, idem u tu kockarnicu, to je
U redu, ali ako ja sad uvatim mog sina, pa kažem, ej, ajde tata da ti pokaže, pa evo vidiš ovdje staviš jedan za pobednika, dva za ovo, pa staviš pare, pa tako uzmeš, onda sam ja jedna budalčina koja radi jednu lošu stvar za svoju decu, da im promoviše nešto što ne valja. I zato kažem, šta ovi ne znaju, ni Biković, ni ovaj Jokić, jer oni ne znaju koliko ja sam sreto čoveka koji je sve pare izgubio, koji je, sećam se da mi jednom pričao da je mu je rekord bio da je 16 sati naš čovjek iz Crne Gore, Srbin, koji je 16 sati bio na mašini i igrao celu noć. To je bolest, to je ozbiljna bolest, može da bude. Naravno, ozbiljna. To hoću ti kažem, da znaš da sad se odjednom, znaš, meni je zanimljivo kako se sad odjednom pojavljuju neki mnogi grehovi za koje nismo znali da su grehovi. Zato i kažem ne mogu da, jer ako se sjećam kad sam s nekim duhovnicima pričao, niko ti nije to spominjao u smislu, znaš, recimo što se pušenja tiče, odmah mi pada, ima tu još, ima dosta, ali recimo odmah mi pada na pamet Sveti Vladika Nikola Žički, koji je bio strašteni pušač. I sad, znaš, kad tako neko počne da mi pameti, rekao, dobro, ti znaš bolje nego Vladika Nikola. Ali tako, znači, on je pustio i otak na kraju postao svetac i radio dovoljno da bude. Znači, meni to simpatično, znaš, po sad se jednom pojavljaju ti neki likovi koji ono kao djevolja kadionica, pa ne znam, nemoj da pušiš u blizini crkve, manastira, znaš, mislim, ajde bre, daj, pusti se malo, što je rekao jedan divni iguman, on ne brani, recimo, da se puši u porti, naravno, ne možeš u crkvi, to je neprimereno, to je isto kad je pio ili bilo što drugo radio u samoj crkvi, ali, jer meni uvijek, kako bi ti rekao, znaš, meni uvijek, na primer, ti na Hilandaru imaš deo gde se puši. Znaš, ja kad sam prvi put bio na Hilandaru i onda sam pričao, rekao, pa da, ovde ne može, ovo ne može, pa kaže, nije tačno. Znači, ovde je sve dozvoljeno ono što nije neprimereno. Znaš, znači, ti niko tebe ne brine, recimo, uzmeš da igraš futbol, ali ti ne razumeš loptu i da lupaš u zid manastira. Što je istina, znači, skloni se dole, ne znam, skupite se, igrajte futbol, ne znam, razumeš ono, možda odeš na kupanje, ali ne možeš šetaš tu kupaćim gaćama, i tako dalje, to je neprimereno, znači, razumeš, navodim to kao primer, kako bi ti rekao, kao primer, znači, ako na Hilandaru te ljudi uče da jednostavno postoje primerene i neprimerene stvari, i da tebi ništa nije ono što je ljudsko, naravno, ne mogu, neke stvari su, jel tako, ne jede se meso, mislim, razumeš, logično, da sad ne uhvate se oni puritanci da ne može, naravno da to ne može, ali hoću da kažem da, znači, neke normalne ljudske stvari, kao što je to pušenje, ako postoji zona na Hilandaru gde možeš da pušiš, e pa onda izvini, znaš, Pametnjaković u jedan, zašto ne bi mogao da pušim u porti nekog manastira, jer odlično je rekao jedan iguman, nešto smo pričali na tu temu i on kaže, vidi, kaže, pričam i on, kaže, došao čovjek i vidim da bi zapalio, tako i ovaj kaže, zapali. Pa kao znam, ali ne puši se, kaže, čekaj, kaže, jel bi ti zapalio cigaru da izješ kroz ono vrat? Pa kaže, bi, pa onda zapali i ovdje. Znaš, jer to jeste suština, ja tako sam baš shvatio, ovo bi me neko povrgne, ali naša vera je vera ljubavi. Bog je taj koji te voli, nije Bog taj neko ko tebe, razumeš, ne znam, kažnjava, ti si taj koji ideš i koji se na neki način sam sebe kažnjavaš i sam ideš u greh ili sam sebi praviš problem. A Bog je tu da ti oprosti, Bog je tu da ti da šansu, Bog je tu da te, znaš ono, da sve što je normalno, ako voliš, ako ti je, ne znam, i zdravo, je li tako, medicinski dokazano, znači se popije koja čašica alkohola zbog krvnih sudova, zbog srca i tako dalje, to je u redu, ali nemoj da piješ 2 litra dnevno. Znači, ako popiješ, ne znam, ono što su naši stari ujutru, ne znam, uz kafu i doručak, znači, popije jednu ili jednu preručka i to je sasvim okej. Ali sad ponovo mi to se tretira alkoholizma. Znači, sad ti kažem, da jako je to sad, dosta tih novotarija se ovde uvodi, a što se tiče spomenutih koji reklamiraju, ja ću te razočarati. Prvo, mislim da, koliko ja znam, pazi, ti ljudi imaju potpisane ugovore sa određenim agencijama koje njih zastupaju. Tako to funkcioniš. Znaš, ne dođe neko i kaže, Jokić, hoću da mi ti reklamiraš, on kaže, izvini, ja imam tamo tim ljudi koji to radi i to kako se zove, ideš kod njih i dogovoraš. Znači, ono što je, nije on taj koji odlučuje šta će da radi. On je u toj firmi koja jednostavno sarađuje sa ovim, sa onim i tako dalje, sa određenim kompanijama. I oni su ti koji to odlučuju. Ti možeš da skapiraš jednu stvar, da to je prosto, to je njihov posao. Znaš, i sad, naravno da neće raditi nešto, ja sam siguran da Biković, eto ti si ga spomenuo, ja sam siguran da se Biković ispitao pre
pre nego što je to reklamirao, ali ti opet kažem, mislim da jednostavno oni ne utiču mnogo na to šta će da rade, ni taj Jokić, niti Biković, niti bilo ko, znači to rade njihove agencije, i onda on samo kaže, ja neću da reklamiram, lupam alkohol, ne znam, neki narkotik, tako dalje, to možeš u tom nekom okviru, ali se dešava da čak ni to ne možeš, ako je kompanija koja, za koju ti radiš, odnosno sarađuje ili je saradnik ili u okviru te neke firme, ali pazi, sve te kompanije pripadaju nekim većim kompanijama i tako dalje i tako dalje. Znaš, tako da nije to baš tako. E sad drugo. Dobro, pazi, ajde sad, mislim, možda je zanimljivo, meni je, ja ostajem pri svojim stavima, ti prema ovom tvom objašnjenju koje ja ne prihvatam, ali to je i ovako zanimljivost naših diskusija, ali ajde sada, molim te sada da ti opet pitam te nešto, isto to, samo malo drugčije. Ja sad ne znam koliko znaju naši slušaoci, ali ja tebe smatram, između ostalog iz nekih naših razgovora i emisija, da si poprilično dobar, relativno dobar stručnjak za rock and roll muziku, i to onu od onih tamo prvih početaka, pa si pratio ove naše. Ja, to sam pitanje čekao, znam što ću se pitanje. Ali znaš zašto ti postavljam to pitanje? Postavljam ti to pitanje, znači, ajde da kažemo našim slušalcima, znači da je dosta bilo zapaženo ovde da je patrijarh srpski Porfirije imao taj intervju za 202. Ja mislim čak... Ja sam čak slušao cijelu tu emisiju. Ali vrlo je zanimljivo, ja nisam slušao emisiju, ali je zanimljivo to da sam pročitao otprilike šta je on preporučio, i što je najzanimljivije, ajde sada kad vidim koje je on te grupe domaće i strane preporučio, najzanimljivije je da se on poprilično poklapa sa mojim ličnim ukusom, jer ja sam slušao, na primjer, ajde vidim da je pomenuo Bob Dylana, koji je meni isto bio jako drag, i Cepeline sam slušao isto tako, pa je pomenuo, evo ja šta sam, izvini, ja to nisam slušao, sam sam pročitao, na primjer, Smak i Šumadijski bluz, koji je meni isto jako drago, i Party Breaker, znači sve ove koje on pomenuo tamo, vrlo je zanimljivo da je svaki od tih meni na neki način drag, znači gotovo da smo na istom nekom ukusu, ajde nije, ne možemo baš da budemo ikosi, ja sam nešto drugo slušao još sa strane, ali poprilično kad smatram je njegov izbor blizak mom, što ne znači da je dobro, nego znači da, na primjer, patrijarh, ja imamo, na primjer, možda čak i neki isti, u to vreme isti taj ukus. Međutim, sada idemo na to odavno već, ti si o tome, čini mi se da smo jednom pričali, tu je uvek postojala priča i o toj stvari da ovi u inostranstvu, a i kod nas, znači kad god neko uspe i kad oni provale da je neko talenat, kao što su Rolling Stonesi ili Beatlesi ili Cepelini u Engleskoj, ili kao što je ovdje Bijelo dugme ili Zdravko Čolić u Srbiji, onda služba u Srbiji ili služba u Engleskoj ili služba ista ta u Americi, znači oni odmah provale da su ovi ljudi koji mogu da imaju veliki uticaj na narod i omladinu, i onda ih odmah privuku za svoje interese. Pa odmah se nađe tu udba koja će sada Bijelom dugmetu da omoguće najbolje uslove ili najbolje kompozitore i da ih gura, ili ovi tamo u Engleskoj koji će onda sada da iskoriste za svoje interese, na primjer tu popularnost ili genijalnost tih ljudi iz Beatlesa ili Rolling Stonesa koji su to stvorili. I tu je sada bilo dosta knjiga i jako mnogo tekstova o tome koji je uticaj i tajnih službi i ovih satanista i tajnih udruženja na ove najpopularnije. E sada, meni je tu samo tu zanimljiva stvar da je i profesor Dimitrijević, koga sam ja imao evo skoro priliku pre 2-3 nedelje da budem s njim i da poduže pričam u Vladimir Dimitrijević u Čačku, koji je po meni, pazi, čak ja, dobro, to je moje mišljenje, sada najpoznatiji teolog koga imamo,
i koji piše te knjige, i što je zanimljivo, pazi, čak je tu mene on malo i razočarava zato što nikad nije direktno kritičan prema crkvi i prema vladikama, iako je i sam svestan tih devijacija, ali on onako kao pravi hrišćanin i pravi pravoslavac nikad nije direktno napadao uopšte crkvu, iako znaš sve što se dešava, znači tu je poštuje valjda ta pravila kanonska da se crkva ne dira. A on je u toj knjizi, znači pre 10 godina koju je objavio, govorio o vezanosti rock'n'rolla i satanizma, i što je sada meni jedan fenomen koji bi voleo ti da me objasniš, u toj knjizi on posebno u celom poglavlju govori o Led Zeppelinu i povezanosti svih članova grupe, a posebno frontmena, sa Aleisterom Crowleyem koji je, jel tako, osnivač i vođa satanizma. I ta veza je bila potpuno direktna i u njihovom druženju i u njihovom radu, i oni su sada jedan od albuma, ovaj Immigration, čak nazvali po jednoj rečenici Crowleya, a to je njegovi moto bio, znači moto je satanista, radi šta god hoćeš. Znači nema zakona, nema normi, nema dogmi, radi šta ti je drago. I oni su taj album otprilike nazvali po Crowleyevoj toj sentenci, radi šta hoćeš. E, sa tog albuma je patrijarh Porfirije našao pesmu koja je njemu najdraža, i taj opet Led Zeppelin je proglasio kao svoju omiljenu grupu. I onda ja apsolutno ne verujem sada da patrijarh naš ima bilo kakve veze sa satanizmom, ne daj Bože, ili da je s tim vezan. Ali ja sam pokušao da dam objašnjenje da je taj Led Zeppelin, uzmimo njegov primer, da on ono što on stvara i što je pravio, da to nema nikakve veze sa satanizmom, ali kasnije su ih određene struje uvukle u to i verujem da su postali deo tog projekta, ali opet sama muzika s tim nema veze. Ja bi tako gledao. Ali opet ne znam da li je tebe malo isprovociralo, zanimljivo je to, taj intervju patrijarha, i ovim mislim krugovima koji to prate, to se primetilo. Samo na kraju, dok tebi pustim ovo da kažem, pošto ja veoma pasionirano pratim te događaje u crkve i te patrijarhe u zadnjih 30 godina, i ne mogu da se stvarno, ajde tu kažem, da sam, ako sam za nešto znam više od ostalog građanstva, da kažem, da budem za nešto stručnjak, to je ta crkvena pitanja. I ja samo da ti kažem jednu činjenicu, da od kad ja to pratim, znači od 90. godine, nikada nije bilo tako organizovanog i takvog sistematskog napadanja na patrijarha kao što je to bilo u zadnjih, na primjer, par nedelja. To se nikad nije desilo ni za jednog patrijarha, nikad. Njega su, pre ovoga, nevezano za ovo što sad pričam za Led Zeppelin, pre jedno nedelju dana je bio sistematski napad svih, da kažem, drugosrbijanskih ili ne znam nazovi kako hoćeš, zapadnih medija na patrijarha Porfirija. Na primjer, evo ti da ti to ilustrujem primjerom, da ne pričam bez veze. List Danas je u roku od 3 dana imao 5, pazi, koluma o patrijarhu Porfiriju, računajući da je tu kolumu imao glavni i odgovorni urednik Draža Petrović, pa je na primjer imao i kao jedan od kolumnista pisac ovdje Marko Vidojković, i još troje. Zamisli to da 5 njih izolovano, pazi, izolovano ima tekstove napadačke na patrijarha. Tome se pridružuje Nova, koja opet ima, ja mislim, 3 komentara za patrijarha, a to su novine koje inače ni crkvu, ni patrijarha nikad i ne pominju.
i ne pominju. I odjednom, pazi, odjednom, sad to ti je jasno, tu nemaš nikakvog dilemu da to postoji neki centar koji je odozgo pritisnuo dugme i naredio da se tekstovi protiv patrijarha puštaju. E sada, ovi šta mu zameraju, svi ovi ovamo, uglavnom mu zameraju tu bliskost sa predsjednikom Vučićem i da ovaj u stvari sve radi što radi ovaj. Ali opet, ja voleo bih da kažeš ti to svoje mišljenje, ali mislim da je ovo nema veze sada mnogo lično sa patrijarhom, nego ima veze s tim da se nađe način da se uništava Srpska pravoslavna crkva kao jedan od stubova koje imamo, i to se radi ovako preko sada kritikovanja patrijarha, koji možda, pazi, ne kažem da je on sad čist, ne znam koliko, i da on nije i zaslužan za neke od tih kritika, ali ipak ovo je sada previše organizovano, previše planski napravljeno da bi to bilo spontano. To je po meni ovaj napad direktan na pravoslavlje. Da, kako ste rekli na Tronsku, pojedinačno, pet pojedinačno, ali opet se zvuče horski, a? Horski, evidentno, pazi, Horti je skup pojedinaca. Znaš šta, da ti kažem sad, ja sam sticam da je to konstrukt, pošto meni ovdje u selu samo hvatamo 202, onako hvatamo u razne stanice, ali 202 je u kontinuitetu, nema nekih umetanja. Tako da sam ja oslušao to, to je bilo pre neki dan, a i evo danas, pošto mi snimamo u petak, danas će biti ponovo, ne znamo koliko sati na 202, jer je veliko interesovanje, ljudi su bili jako oduševljeni i pozitivno primili sve to, izbor patrijarha, čak su ovi napravili neku vrstu, kako da kažem, takmičenja da se pogodi, ko najviše pogodi pesama koje će patrijarh da izabere, kao dobija neko nagradu. Pa vidi ovako, prvo, nešto je meni simpatično, da napravim digresiju, pa onda, ja sam bio na jednom skupu, snimio sam ga i on, to je čak trenutno aktualna ta emisija o feminizmu, radikalnom feminizmu i crkvi, da je jedan od govornika bio i gospodin Slobodan Stojčević. Ja sam imao jedan intervju sa njim, zapravo to je bio pokušaj intervjua, su mi krenuli, pa je on onda morao zbog nekih svojih obaveza da prekine, onda on više nije želao da mi pričamo, a tema jeste bila o tome, znači, onih prvih 100 dana kako je patrijarh postavljen, krenuli su odmah napadi, pa jer on je imao taj, napisao jednu lepu knjigu o hibridnom ratu porodice pravoslavlja i pravoslavne crkve i tako dalje, i odjednom ja vidim, on koji je branio patrijarhi, koji je taj tema te emisije upravo to trebalo da bude, znači odbrana mu se da šansa da vidimo što će da napravi, on postaje odjednom napadač. Nije bilo prilike da postavim par pitanja na toj promociji, a voleo bi da se mogao, jer on čovjek je ustao odmah i otišao. Ali bih volio da pitamo dakle taj, posle par mjeseci, tako drastična promjena, znači od nekog koji je branio lik i delo poglavara Srpske pravoslavne crkve, nekog koga napada. Mislim da je tu stav Vlade Dimitrijevića negde, ili profesora Dimitrijevića, da budemo, kako da kažemo, formalniji, zaista možda najlogičniji. On kaže ovako, kakvi god da je naša crkva, mi drugu nemamo. Ja se tu negde, na početku mi nije bilo mnogo jasno, ali ja sam shvatio, čovjek je potpuno u pravu, znaš, mi treba da se borimo i treba da, ne znam, težimo ka tome, prvenstveno da mi budemo bolji ljudi, ali mi zaista nemamo drugu crkvu. Znaš, ja verujem da bi svi mi htjeli da imamo neku idealnu itd., ali jednostavno mi nemamo drugu. I sad ako mi krenemo to da, ti znaš da izbjegamo emisiju kojima će stavove koji su privlački, ne zato što se ja bojim, nego jednostavno smatram da upravo to, mi nemamo drugo, mi nemamo šta da poredimo pa da kažemo, vidi, ovo je bolje, ovo je lošije. Znaš, tako da ja nisam nešto pristalica toga, naravno jesam da se pojedine vladike koji su onako baš zastranili, razumiješ, tipa biskup Grigorije, ne znam, Ionike Fajzerovski, onaj Padobranac, onda ne znam, kako se zove, Midić i njegov onaj pop, TV pop, odnosno internet pop i tako dalje, znači svi ti neki čudni likovi za koje mi zaista imamo u ovoj crkvi, onda ovaj samo proklamovani svetitelj, tako dole, kome su nosili za života oreol
što je umro dole ove crnogorski mitropolit i tako dalje, znaš, jednostavno ja sam protiv takvih stvari, to je očigledna jeres, očigledno, mislim, sektašenje ako ništa drugo. Ovaj, i njih treba napadati, ali znači crkvu generalno ne, pretjerano ja nisam za to, naša crkva, mi drugu nemamo, ovaj, treba da težimo, tako opet kažem, svako od nas treba da se uliči doprinos time što će on sam postati bolji, kao što sam malo pripričao, sam biti bolji vernik, jer trudi se što manje činimo grehu svesno, jel? E sad, što se tiče ovog nastupa, meni je to samo jedna stvar koja patrijarha zasmetala i to strašno, da je on rekao da su naši, da su Grci nama kumovi, jel tako, Bože moj, mi smo njih primili hrišćanstvo, što je po meni potpuna glupost i to mi se jako nije dopalo i to mi je onako prilično upalo uši, ali dobro, on je grčki đak i on pripada toj profanarilskoj, kako se zove, struji, koja je po meni podjednako štetna isto kao i ova proruska, znači jednostavno, kao i svugde, ja težim ka tome da mi imamo sve prosrpsko, znači da mi ne moramo stalno da budemo za nekog, možemo li mi nešto da imamo sami. I naša crkva postoji duže od onih 800 godina koliko se ovaj, crkva Svetog Save, Srbi su primili pravoslavlje među prvima, naravno, nije ništa drugo nego da tako kažemo jedan kompromis između naše stare vere i ove nove koje je došla hrišćanstva, tako da jednostavno mi ne trebamo da i ta priča o tome da mi imamo nekakve kumove i koje kakve budalaštine, mislim, to je po meni bez veze. Što se tiče toga što je patrijarh uradio, to je meni sasvim ok, znam zašto. Vidi, ljudi moraju da shvate jednu stvar, vremena se menjaju. To je surova i neminovna realnost. Da li se to sviđa meni, tebi, nekome, to je sad drugo, meni lično ne, evo, odmah da kažem, ali jednostavno to ne spori situacija i nemanje činjenica da se vremena menjaju. Prva tema je bila upravo o tome. Znači ono što se zameralo i zašto su osudili Nedića, danas je potpuno normalno. Znači, taj Nedić danas bi bio, mislim, ono na nivou, ne znam, ono, nekog predsjednika opštine, neki ovde u Srbiji, na tom nivou bila njegova izdaja. Razumeš? Ali jednostavno vidimo da je danas normalno da ti okupatori sede, da ti, ne znam, sa prodaješ zemlju i tako dalje. To su sad počele potpuno ono stvari, mi vidimo da se narod zaista ne buni. Što god ko priča, znaš, jednostavno većinski narod se ne buni, većinskom narodu to ne smeta, većinskom narodu ne smeta. To što danas, kako se zove, imamo uništeno školstvo, što imamo uništeno zdravstvo, što mi 600 miliona treba da uložimo, što je dato 600 miliona evra za neke televizijske prenose upravo tih nekih besmislenih utakmica, a pritom Beograd ima, ceo Beograd od 2 miliona ima samo jednu magnetnu rezonancu koja radi u državnom sektoru, znači u kliničkom centru, i imamo još jednu na VMA. Pazi, ljudi koji su nekim terminalnim fazama bolesti, nekim teškim bolestima koje lekar zakaže i će snimice i treba da se operiše recimo za mesec dana, njega na magnetu zakazuju 2025. Znaš, to nikog ne brine, ali zato je ok da mi damo 600 miliona da bi neko gledao fudbal. To je za mene nenormalno. Ali eto, opet kažem, Bože moj, živimo u takvim vremenima. Vidi, patrijarh je uradio nešto što trenutno mislim da je dobro. Zašto? Zato što jednostavno, bez obzira na to što, kako si sam rekao, deklarišemo se 180 i možda više posto kao pravoslavni hrišćani, de facto je da jako malo ljudi zaista ide u crkve, da jako malo ljudi se trudi da žive nekim, ajde da ne kažemo hrišćanskim životom, ne kažemo moralnim životom, neka to bude možda prihvatljiviji termin, da malo ljudi se trudi da živi po zakonu i da živi jednostavno po moralu i po zakonu. Da li su to ljudski, da li su Božji zakoni, jer između ostalog i Božji zakoni propovedaju, ako se sećamo i Hrista propovedao upravo to, da treba poštovati i zakone države u kojoj živiš. Kad tako caru carevo Bog Božije. Znači, patrijarh je uradio šta? Patrijarh je uradio nešto što se zove, to što on sad radi je nešto što se zove misionarski deo, i zato je on ovdje toliko nama neobičan, zato je on ovdje toliko ima otpora, znači, okej, on je pokazao da je on pre, znaš, sad je još jedan digresija, meni je lako da ja pričam o tome, jer sam ja skoro imao, ja opustili smo baš ove nedelje intervju sa igumanom Arsenijem Ivanovićem, koji je isto tako bio rokeri, koji jednostavno to opisuje u svojoj knjizi, koji priča i propoveda i koji drži predavanje na tu temu, znaš, ono i baš su pričali o rock'n'rollu, znaš, on čovjek lepo kaže i pričali smo o tome, ali ajde,
gdje sam ga ja pitao, rekao ću ja se nekada svirao i došao sam u jednu trenutku mi taj zvuk više nije prijao. Ja godinama nisam slušao rock, nisam slušao zabavnu muziku, godinama nije mi prijao. Meni jako u tim trenutkima prijalo, ja sam tad otkrio zapravo CD koji se zove Muzika stare Srbije, to je pojenje Paula Asakevića. Znači, meni je ta vibracija prijela, meni je taj zvuk prijela. Znači, onda sam taj zvuk mogao da učim, mogao sam da čitam, mogao sam da radim bilo šta. Jednostavno, u tim trenutcima meni više ta rezonanca rock'n'rolla nije prijela. I godine su, decenije su bukvalno mogle da prođu, ja sad mogu to da slušam vremenom, nekako više mi nije, kako da kažem, ne dotiče me, znaš. A nekad sam zaista bio veliki fan svega toga i opet kažem i čak sam i svirao o ovim godinama, imali smo neki bendi, tako da je to neka druga priča. Uglavnom, jednostavno i sličan odgovor sam dobio i od Ota Arsenije. I on kaže isto, znači, nekada je meni to prijalo, ali kaže jednostavno ti posle toga ne možeš da se, ne znam, ono pričetiš, znaš, ne, osjećaš drugačiju energiju, osjećaš posle rock koncerta, što je istina. Pa ovo što Patrijarh radi, kako se zove, to je ipak misionarenje. To je približavanje jednostavno naše crkve, to je nekoj mlađoj populaciji. Ono što on pokušava da objasni, ono što i iguman Arsenije objašnjava, znači nisam ja pao sa neba, nisam se ja rodio kao monah, nisam se ja rodio kao iguman, ne znam, ili kao Patrijarh. Ja sam proživljavao i nekim fazama svog života, odrastao sam, znači ja sam isto što i vi. Znaš, mislim, sve ono što je, kako ti kažem, sve ono što je jedan, ne znam, onah prošao, tako u mladosti prolazili smo i ti i ja, znači i tu muziku i druženje i ne znam, ti neću razim tako dalje, samo određenu trenutku nekom se otvori taj put, nekome ne. Pa sad neko je rođen za to, ima smisla za to i nađe se u tome, neko ne. Jednostavno, meni se ovaj gest Patrijarha jako dopada, jer ja godina već vištim da našoj crkvi, da mi padamo na tom misionarskom delu, da mi jednostavno ne privlačimo dovoljno omladine, da se to ne privlači na jedan pravi način, jer jednostavno ono što vidim kako to neki ljudi radi, to su ti, to je po meni sektašenje, to su neke, razumeš, pomalo nenormalne stvari gde se sve živo zabranjuje. Mi sad imamo neke pravce u našoj crkvi koji maltene teraju ljudi da žive po tim monaškim tipicima i monaškim kanonima, izvini, Mirjani treba da žive po tipicima koji su propisani pravilima, koji su propisani za Mirjane. Znaš, ne možeš ti teraš Mirjane da radi isto ono što radiš i ti. Znaš, i ljudi to slušaju i misle da tako treba. Ne treba. I to nije dobro. Znaš, hoću da kažem da jednostavno ovo što radi Patrijarh meni je sasvim ok, gledano sa aspekta današnjeg vremena, znači ok da ti slikaš, ne znam, onim beskućnicima, ok da ti pričaš rock'n'rollu, to prosto tako treba, ti moraš to da približiš. Znaš, ako se to onaj Vesić dosjetio i otvorio TikTok, razumeš, i jednostavno klinci ga prate na desetine i stotine hiljada i pričaju njegove fazone, pazi, to je čovjek koga se ti ja gnušam, razumeš, čovjek koji je jednostavno nama odvratan, tako? Ali se on dosjeti opasno i pravi opasnu reklamu od svega toga, razumeš, i negdje vrbuje te klince sutra da kad se opet pojaviće se, tako, pošto voda i uvek nađe negdje put, ako ti napravi neku štetu, tako će onda se da izvrni opet, znači da neko će reći ono, znaš, vidi, ja sam kuklinac, ono, bio mi simpatičan što ja ne glasam za njega. Znaš, ako oni to rade, zašto je onda ružno da naš Patrijarh dođe i kaže, eto vidi, ja sam bio čovjek isto kao i vi, ja sam bio običan lik, ja sam slušao tu rock and roll muziku, šta je on trebao da priča, ja ne razumem, šta ljudi očekuju od njega, da će da kaže, ne znam ono, šta, rastao sam uz duhovnu muziku, šta, ne razumem. Znaš, jer meni jako smeta, mi smo čak imali, sjećaš jednu emisiju od toga, kada počnu neke stvari da se dele, znaš, kada su ovi pametnjakovići htjeli jednog pesnika protiraju da mu uzmu tamo školu jednom stranom pesniku, danas stranom pesniku, ali tako, a neće da teraju ove partizane i kako se zove takozvane oslobodioci sa iste škola i ulica, znaš, ali zato smeta ovaj zato što je stranac. Znaš, onda dolazimo do toga, pa čekaj, šta to znači? Aj se da ne slušamo, ne znam, ono, ni Mozarta, ni Baha, ni Hendla, razumeš, da ne slušamo, zato što su oni verovatno pisali su tu duhovnu muziku koja je išla prema njihovoj, tako, tada, svesti duhovnosti. Hajde onda ne slušamo ništa, hajde onda šta se, daj slušamo samo Eroja Benića, samo, jer šta nam onda ostaje, znaš? Ako tako krenemo, se ponašamo, prvo mislim to vodi u nacizam, da je to jako štetno i da to nije primereno ovom narodu koji je uvijek bio slobodarskog duha i što je jedan pisao, mi smo uvijek odrasli na onome neću da me teraš i neću da mi komanduješ.
Ja tako to vidim Patrijarhovo. Znaš, meni to sasvim okej, kažem opet da jednostavno približi nekako, da tu svoju priču približi klincima i bolje da je približi, pa čak i ako neko smatra pogrešno, bolje je da ga približi crkvi nego da pustiš to dete i da ode, razumeš, da ode u neki satanizam, da ode u neko sektašenje, da ode, što si ti rekao, u narkomaniju, da ode u, kako se zove, pazi, nigde nije bio problem što je Miroljub Petrović okupio toliko omladinu. Čoveče, taj čovek je bre sektaš. Svataš, taj čovek uopšte nije pravoslavni hrišćan. Pazi, niko nije pravio problem što taj Miroljub Petrović okupio na desetine i stotine hiljada klinaca. Što i dan danas njega smatruješ za neki moralni uzor. Čovjek bre prvo neće javno da kaže šta je, kojoj crkvi pripada. Klasičan sektaš, bre, razumeš, ono nije, kako da kažem, ni priznata, to čemu on pripada, nije čak ni priznata hrišćanska ovaj, religija. Znači, jedno je ovdje su priznata crkva oko hrišćanske religije. Znači, jednostavno, ovaj, zašto je sada, ako vam ne smeta Miroju Petrović, ako vam ne smeta, ne znam, onaj pop, kako se zove tamo, što svašta lupeta tamo da je on radio ovo i ono, ovaj, ako vam ne smetaju mnoge druge stvari, pa čekaj, što smete, to ste Patrijah izašli, ako slušao sa smak, slušao sam ne, ovaj, zove, taneta, ne znam, ovo, ono, meni to sasvim okej, okay. Jedino je, kažem, u celom tom, pošto sam oslušao celo, ne sviđa mi se, ne slažem se s tim svom muzikom koju je birao, mada je on birao neko, gledaju, to bude neka lepa muzika, čak izabro, recimo, ovaj, sjećam se da je birao, kako se zove, ona grčka grupa, ono, Demis Rusos, su pevali su... Afrodita Child, kako se... Ovo, čak izbor pesama je bio onako, recimo, relativno duhovana. Ta pesma Migration može se posmatrati ovako i onako, to se slažemo. Ja bih samo na kraju se opravdao našim slušalcima, ako bi neko pomislio, evo, provede smo vreme današnja celokupno pričajući o nekim temama koje nisu, kako bi rekao, iz prvog reda, iz fronta, jer kako gledaš ti šta nam se dešavalo zadnjih nedelju dana, mi imamo strašna ovdje događaja, imamo ultimatum iz Evropske unije koji se može se uporediti s onim ultimatumom Austro-Ugarske iz 1914. po oštrini i po onima što traže o nas, opet imaš onu tragičnu, ne znam, prošle i vest na Kosovu da smo još jedan poraz doživjeli time što smo struju dali ovaj šiptarima ili Turcima, sve jedno. Znači imamo tako neke tragične događaje, međutim ne treba zanemirivati taj neke druge događaje iz kulture iz, ili ovako iz duhovnosti i treba nekad, jer te stvari zbog ovih svih sranja koje doživljavamo ne mogu da izađu na primjer negdje na površinu. Ja sam na primjer za neki web sajt koji uređujem, tražim događaje iz kulture, jer tamo trebam staviti događaje iz kulture i onda odem na neke novine, na primjer neću kažem koje, i tražim gore, piše ono sport, društvo, ovo ono, tamo nema više kulture. Nema više kulture među onim naslovima koji je uvijek bilo. Znaš, ono, spor, kultura, društvo, hronika i tako dalje. Ta kultura je izbačena. Tako i ove teme koje smo mi danas dotakli, evo, sad koliko se složili ne složili, uopšte nije bitno, ali eto, i to kockanje i ovaj i patrijarha i promjene u crkvi, to je ovdje nešto što se je u potpuno ispod radara i ajde bar mi da ga u jednoj emisiji malo podignemo, da kažemo da nešto o tome postoji, ali ja bi evo iskoristio ovaj neskromno da budem kum ove emisije koji ćeš naslov da staviš i baš po knjizi, ja sam je pročitao, Arsenija, nisam znao da je doguro do igumana, ovaj, mislio sam da je još monah, on je napisao je tako knjigu čuvenu Bog i rock and roll, tako mu se zvala knjiga, ovaj, i koja je izazvala ovako, da ti kažem, i pozitivne i negativne kritike. Znam da su ga na primjer opleli onako, onaj Teofilo Pančić ga je opleo da gore ne može u vremenu za tu knjigu, a opet je imao i mnogo onako pozitivnih recenzija, da je to nešto ovako što je osveženje u, kažem, u teološkim tim krugovima da se i tako nešto napiše. Tako da uvek kod nas ne može ništa da se desi što neće neko da ovaj podrži, a neko da iskritikuje, ali ovaj nova vremena, što ti kažeš, samo opet tu se dosta ne slažemo ovako ja i ti što se crkve tiče, ali mora se
priznati da je pokojni Lavrentije pre 30 godina kad je bio jedan od najuticajnijih vladika, jer on je uvijek bio jedan od najuticajnijih vladika zajedno sa Bulovićem i Atanasijem Jevtićem, znači legenda i najstariji Lavrentije Šabačko Valjevski, a posle samo Šabački, on je imao čuveni intervju za list Pečat i naslov intervjua je bilo izvučeno iz jednog od njegovih odgovora je bio: mi smo okamenjena crkva. Ako je bio naslov intervjua, mi smo okamenjena crkva. I on je tu govorio o tome da smo mi u to vreme, kad je on davao intervju, znači pred 30 godina, da smo mi crkva koja je previše okamenjena u nekim stvarima i da se nismo kao druge crkve koje su sve uradile, prilagodile ipak savremenom svetu i internetu i novom društvu i novim klincima i novom svetu. Znači, ne možemo da ostanemo, koliko god smo verni predanju i tradiciji, dogmama, ne možeš ti da se ne prilagodiš vremenu koji dolazi. I ovdje se slažem s tobom da je patrijarh, ne slažem se, nego slažem se samo u tome da je patrijarh napravio jedan pokušaj da to uradi. E sad je samo pitanje koliko mu je taj pokušaj uspešan, da li je možda otišao i previše u otkamenjivanju, da li je mogao da zadrži nešto više tradicionalnog, a ne da ode toliko krupnim koracima, ili je možda to i treba tako, možda on sada je njemu posao da nadoknadi, zato što od patrijarha Germana do njega je tu bio jedan potpuni zastoj, pa on da se prilagodi, možda sad kreće previše velikim koracima da bi uhvatio taj neki ritam. Imaj ti na umu, ja sam gledao na primjer šta radi katolička crkva. Kad sam ja bio u Australiji, oni su pravili jednom godišnje, oni prave veliki katolički festival na koji dolazi i papa i zove se, ne znam da li jednom u 4 godine, Olimpijada, i oni to prave, zove se, ja mislim da se tako i zove, veliki katolički festival, i to blago podsjeća na Woodstock, pa tu oni dođu. Znam da je prije toga bila u Nemačkoj, pa je onda zapalo u Sidneju. U Sidneju to je bila jedna opšta žurka, kako bi ti rekao, gdje su dolazili sad katolici, bili su intervjui tamo iz Južne Amerike, da ih najviše ima, Čile, ovo ono, iz Europe i tako dalje, i to je napravljeno za tu omladinu da im bude onako relaksirano. Neće sad da ga tera tamo da 3 sata stoji i da sluša neku službu, ne, nego je napravljeno da bude opušteno, da bude i muzike, da bude druženja među tim ljudima, ali da im dođe i Sveti Otac, razumeš, tu da ih blagoslovi i tako dalje. Sada, da li su oni budale što to rade i što oni, da li oni uništavaju svoju osnove, svoje katoličke vere? Ne, ne. Mislim da oni rade ono što je neophodno da preživi vera u ovim teškim vremenima. Mi sada u stvari, sad to vidiš, nije, ne daj Bože, ja sam uvijek protiv tog ekumenizma, niti spajanja sa papom, i smatram da je to najgora stvar, ali ti sad shvataš da je katoličkoj crkvi i srpskoj, i na primjer pravoslavnoj crkvi, nismo mi jedni drugima najveći neprijatelji, niti su nam najveći neprijatelji, na primjer, ajde, u verskom smislu muslimani koji napreduju i jačaju, nama je najveći neprijatelj to narastujuće ateizam. Narastujući ateizam, naročito u Europi. Naročito u Europi, jer ako ovi nešto ne urade, i mi katolici zajednički, za jedno 20 godina mi ćemo imati debelo ateističku Europu, i to će da bude u stvari oni koji će da budu najbrojniji. Oni su tamo mnogo organizovaniji, ovaj Švab i ova ekipa koji guraju taj ateizam i koji guraju da to više, da ovi praznici treba da se slave samo formalno, da ne treba da se govori da je Božić, nego kao, znaš, zimski praznici i tako dalje. Znači, čini mi se da tu patrijarh, ja se slažem potpuno s tobom da crkva treba da se otkameni, ovo što je rekao Lavrentije, i da se prilagodimo, ali ne smemo, pazi, to je velika opasnost da u tome ne odemo predaleko i da odemo u neku jeresi. Sada, da li će patrijarh
srpski Porfirije, ja se nadam da će mu Bog dati i snage i mudrosti da ne pređe preko te opasne crvene linije, da u jednom momentu se u toj modernizaciji odvojimo od korena. Ali mislim da će biti uspešan da to ne uradi. E, jedno pitanje samo za kraj. Reci mi, da li znaš šta je lilanje? Šta je? Lilanje. Livanje, ne znam. Lilanje. Lilanje, ne. E, moj Srbine. Pa, eto, to mi je palo na pamet zato što juče je bio Ivandan, ili Jovanja, da. Koliko voli da, ili letnji Jovan. A to je običaj koji još iz starih vremena zadržan, to je lilanje, paljenje zapravo tih vatri pred Ivanđan ili pred Petrovdan, zavisi sad nam ide Petrovdan, za neku palina i čak je to, čini mi se, neko od hrvatskih autora i opevao onim pesmama, mislim se pesma tako i zove, Vatre Ivanjski, oni to zove, ali... A to je paganizam čisti. Pa eto ti ga sad, vidiš kako ti to, kažeš kako si ga ti odsekao odmah da je to... Pa ne, ja ga čak u pozitivnom smislu smatram za paganizam, jer nam je to od predaka, to nam je nasljeđe od predaka. Ja sam gledao, na primjer, izvini što ovo nisam znao, ali na primjer gledao sam snimak kod Rusa, koji imaju pred neke verske praznike ogromno paljenje, pa vrte one u vatru, u krug, prave... To vrćenje ti je zapravo... To ti je lilanje, jer se te bakle pore, tako je, bravo. To je prelepo proći, recimo, sad mačom kroz sela i vidjeti... A znači, zadržalo se to još u praksi? Proći i vidjeti kako se zove, kako ispred kuće obično, znači zapale, tu ima deca, tu je, znači, ljudi se zabavljaju, to je jednostavno, pa se peva, kažu da je to stočarski praznik, znači, ne znam, ono, kuda lile lete, neka stoka ide tako. Jedan jako lep običaj koji je, eto, zašto bi, kako se zove, šta to znači, to da ti se odmijed letno paganizam, znači, ili prosto to je običaj, zašto ukidati neke lepe i zanimljive stvari, eto, nisi znao, sad si naučio nešto novo, šta je lilenje, nadam se naše slušalci, ali eto, kaže, meni je, Ivandan je bio i obično se to uoči ili Ivandanja ili Petrodana se to radi, to je najviše u zapadnoj Srbiji zadržano i to možda se vidi, sad znam da oko Valjevo s okolinom, ako budeš bio prilici, pred Petrovdan će se paliti, to je prelepo, onako sumrak, su pole te vatre, to je, soko se zaključa, to je zaista lepo za videti, znaš. I eto, drago mi je da su, bar ne da smo zadržali, bar neke običaje od naših predaka, a u to ime, odmah da najavim emisiju koja će ići sa Svetlanom Stević već utorak, gde smo pričali nekim divnim snimane pre... između zapravo dva Vidovdana, gde smo pričali gledati da je poslušaju. I naravno pozivamo ih da čitaju inas.info, tako magazin koji ti, internet magazin koji ti uređuješ i u kojem mogu sve ove pričati da se nađu, koje si ti obrađujem na jedan vrlo interesantan način. Nenade, čujemo se ako Bog da opet za jedno nedelju dana. Daći Bog.